obzirom na dobru igru, možda Milovanović mogao da ima I veću minutažu, ali ono što je odigrao bilo je veoma dobro. Ja sam u šali očekivao 15, Zoran Petrović 10, pobedili smo sa 7 koševa razlike I protiv ovakvih ekipa direktnih rivala dovoljno je da se osvoji bodovi. Tako, naravno, najbitnija je pobjeda prvenstveno u psihološkom planu, zato što ova ekipa sa novim trenerom, poprilike ona mi je prva ozbiljnija utakmica sa novim trenerom, I imamo I novog igrača u centarskoj poziciji, tako da ekipa se još uigrava, nadam se će biti sve bolje I bolje. Nije li bolje moglo da se odigra na Grujića, recimo, u nekim trenucima? Pa, mislim da u ovom trenutku nije moglo bolje da se odigra, trenutno smo još neuigrani s njim, treba da prođe neki vremenski period. Da, da. Biće to okej, samo da prođe malo neki vremenski period I biće sve okej. Biće okej. Čestitam. Hvala.